Tražili smo i nebo i zemlju, nema ga. Moj brat je živ. Živ čuješ li? Ko su ti ovi? Moja buduća žena i moj verni pratilac. Dušt Dandolo naredio je juriš na Carigrad. Grad je pao. Brže, bolje i bosu kod kulita. Dobrodošao. Rođače, šta ti misliš? Pa mi tebe kod tog Dandola poželim jednu noću. Nemanjići, rađanje kraljevine. Nedeljom od 20 časova na Prvom.